Sivin Grašić, ja sam primarno WordPress developer, samostalni, imam 5 godina iskustva rada sa WordPressom i negde oko 3 godine sistem administracije. Kao što su i uvodu rečeno, specijalizovan sam za 100% custom rešenja koja su, znači, za jako posjećene sajtove kojima je potrebna vrlo visoka dostupnost. Danas ću pričati o generalno optimizaciji WordPress sajtova, to jest zašto biste sebi komplikovali život time. Generalno gledano, ne mogu da vam dam neke 100% konkretne savete s obzirom na to da je svaki sajt jedna priča za sebe, tako da bilo kakva uputstva ovde konkretna koja bi vam dao možda ne bi funkcionisalo u vašem slučaju, tako da ću ja više pričati o nekim opštim stvarima na koje treba da obratite pažnju. Tako, WordPress sajtove treba optimizovati za performanse zbog mnogo razloga. Zbog toga što je sajt veoma posjećen, a posjeta je jako bitna za dalji razvoj biznisa ili zaradu. Zbog toga što vaši korisnici ne vole da čekaju 5, 10, 15 sekundi da im se učita strana koja im je potrebna. Zbog toga što bez obzira da li je vaš biznis mali, veliki ili imate lični sajt, treba da planirate za neki razvoj, za neki dalji rast. I zbog toga što stalno kretanje iz početka, to je bilo da je development, bilo postavljanje infrastrukture, jedan jako kompleksan posao koji ne treba često da se radi. Sada ću pričati o pristupu, to jest o stvarima na kojima generalno bilo pri razvoju, bilo pri infrastrukturnom delu treba da obratite pažnju. To su hosting, tehnikalije, to su keširanje i naravno špagete kod. Naravno, kada je hosting u pitanju, uvek birajte shared, tehnikalije ubacite što više slojeva, to je servisa, keširanje vam uopšte nije potrebno i kodeks je totalno nebitna stvar. Naravno, ovo u praksi nikako nije ovako i treba jednostavno fokusirati se na svaku od ove 4 stavke i ja ću sada pričati pomalo o svakoj od njih. Prva stvar na tapetu je hosting, to jest kako odabrati hosting uslugu koja je adekvatna. Dakle, imamo 3 klase hostinga kada je web u pitanju, to su shared hosting, VPS ili dedicated i sve popularni cloud. Posjećenost jednog sajta je glavna u suštini stvar koja je bitna za odabir hostinga. Tako da za neke sajtove shared može biti dovoljan, za druge VPS-a, neki opet moraju da budu na cloudu. Shared hosting, kao što svi manje više znamo, je najjeftinije, ali ograničeno rešenje sa obzirom na to da je u pitanju jedan sajt koji hostuje jedan server koji hostuje mnogo sajtova, VPS ili dedicated. Njih sam stavio u istu klasu sa obzirom na to da je uvek u pitanju jedna mašina, bilo da je ona virtualizovana sa određenim resursima ili jednostavno to bare metal koji je u nekom data centru. To je druga klasa i treća klasa je cloud hosting. Vaš sajt može da bude jako brz, kada kažem jako brz, znači to je neko čitavanje ispod 3 do 5 sekundi na svakoj klasi ovog hostinga. Naravno, pitanje je samo koliko je njegova posjećenost i koliko je taj sajt zaista kompleksan. Glavni deo ove priče će biti vezan za sam cloud hosting. Koje su to prednosti cloud hostinga? Cloud hosting je najpoznatiji po tome što nudi service on demand, to jest u skladu sa potrebama vašeg sajta, servisa, aplikacije, nije bitno, možete da skalirate performanse, to jest tačan utrošak resursa koji ćete koristiti. Shodno tome, cene su relativno pristupačne i plaćanje fleksibilno. To znači da ako očekujete neko naglo povećanje posete, vi možete uzeti još resursa u istom trenutku koji će vam instantno biti dostupni, a kasnije kada vam oni ne budu bili potrebni, možete da ih jednostavno isključite. Samim time skalabilnost je jako jednostavna, kao što sam rekao, na klik, tako da faktički moguće je skalirati aplikacije, sajtove neizmjerno na horizontalnoj skali, što znači da možete da ubacite razne workere, dodatne database servere, Memcached, Redis i tako dalje. A takođe ga karakterišu, zbog svega gore navedenog,
visoke performanse i naravno bezbednost, s obzirom na to da u slučaju clouda različiti delovi aplikacije nalaze na različitim serverima, te je mnogo lakše obezbediti svaki od njih za tip servisa koji se koristi na njoj. Drugi deo vezan za optimizacije su same tehnikalije, to jest geek stuff. U to spadaju raznorazni servisi koji se koriste na serverima, koji služe za keširanje i slične stvari i sada ću pričati o tome. Danas je jedno od najlepših vremena biti web developer. Svaki dan je sve više novih zanimljivih servisa, bilo da su u pitanju novi načini skladištenja podataka, to jest novi načini baza podataka, bilo da su u pitanju novi caching mehanizmi, da li su to web serveri, jednostavno svakim danom vidimo sve veće i veće pomake u tom polju. Ali naravno ne znači da to što je nešto novo, što zvuči fancy, što na papiru izgleda super, da to baš, da taj tip servisa uvek treba koristiti, jer jednostavno u poslovnom sistemu administracije neki put su jednostavno oprobane varijante koje mnogi koriste, mnogo pouzdanije od novih nekih sistema, s obzirom na to da već postoje neki, scenarij gde se zna da se oni koriste i jednostavno rade kako treba. Ovde sam podelio stvari u 4 segmenta. Prvi je Cloudflare, ili ti da kažemo neki CDN sistem, drugi je sam web server koji pogoni vaš web sajt, database server i raznorazni servisi za keširanje. Morat ćete primetiti da nisam ovde ubacio nikakav CDN, s obzirom na to da ih ima zaista mnogo, neki od njih su Akamai, Max CDN, Cloudflare u svojoj pro varijanti, tako da zadržavati se svakom njih bi samo oduzelo vremena, a svi u suštini funkcionišu na manje više isti način. Tako da sam se fokusirao na Cloudflare koji je jedan od najpopularnijih. Dakle, šta je to Cloudflare, čemu služi i zašto neka ne radi? Cloudflare je jedna od najvećih faktički mreža DNS servera koji nude reverse proxy mogućnosti. Šta je to reverse proxy? Reverse proxy je server koji stoji ispred vašeg web sajta, koji služi za primanje i prosleđivanje svih zahteva, a pritom nudi neke mogućnosti kao što su keširanje, CDN za statičke resurse i slično. Naravno, Cloudflare u svojoj free pro varijanti nudi i firewall i optimizer za učitavanje ISA fajlova. Od skora su omogućili i besplatne SR sertifikate za sve svoje free korisnike, tako da je sveopšte nekako korisna stvar. I on može puno pomoći web sajtovima koji su trenutno između dve klase hostinga, što bi značilo da imamo neki sajt, recimo Portland koji je na sharedu, koji je konstantno tu negde, da li će da ga provider suspenduje, da li je na granici usporenja, da li nije, da li da pređe na veću klasu i tako dalje. Jednostavno može Cloudflare u tim nekim situacijama može se iskoristiti kako bi ubrzao sajt i rasteretio opterećenje samog hosting servera. I naravno, samim time taj njihov, pametni cache će drastično, opet se zavisi od slučaja do slučaja, će jednostavno smanjiti sam saobraćaj ka serveru, to je smanjiti utrošak resursa. Druga stvar koja je jako bitna za sam sajt je web server i njegov izbor. Trenutno najpopularniji web server na svetu koji se koristi na preko 40 ili 60% servera je Apache, za njim sledi Nginx, a sve su popularnije malo egzotičnije varijante kao što su Lite i JAWS. Ovdje ću se fokusirati samo na dva servera koje su najpopularnije, to su Apache i Nginx. Svaki ima svoje prednosti i mane. Apache je baziran na threadovima, što znači da servis konstantno radi i u zavisnosti od zahteva za svaki zahtev se pokreće novi thread na serveru koji zatim handluje to dalje. U suštini generalno funkcioniše kako treba bez ikakvih problema do 10.000 konkurentnih konekcija. Konkurentne konekcije su konekcije koje se dešavaju u paraleli na serveru, znači zahtevi. Relativno je lag za podešavanje, bilo za WordPress, bilo za neku drugu stvar, s obzirom na to da je odlično dokumentovan, jako je versatilan, možda služi takođe kao reverse proxy
I ono što je jako bitno je da ima mod security modul koji u današnje vreme sve potrebni s obzirom na to na sve veći broj hakerskih napada, botnet napada i slično. Sa druge strane imamo jedan server koji prati totalno drugačiju paradigmu, to je Nginx. On je event driven, što znači da on jednostavno kreće u rad kada primi zahtev, funkcioniše bez ikakvih problema i do preko 50.000 konkurentnih konekcija. Teži za podešavanje u zavisnosti od scenarija upotrebe za koji ćete ga koristiti, ali je pri serviranju statičnog sadržaja čak i mnogo brže da pača, čak i do 2-3 puta, bez obzira da li je u pitanju Apache 2.2 ili 2.4. Generalna tendencija je da sajtovi koji su jako posećeni, pričamo više od 200, 300, 400.000 posta na dan, da su svi u suštini bazirani na Nginxu, a i sam Cloudflare koji sam malo pre pomenuo koristi Nginx kao svoj front-end server. Sledeća stvar koja je jako bitna je database server i nadam se da ovdje ima nekih DB admina. Poznato je da biti DB admin nije ni malo lak posao. Dakle, opet u zavisnosti od WordPress instalacije do WordPress instalacije, optimizacije baze mogu da budu jako komplikovane, ne postoji neko opšte pravilo, ali generalno kada su posećeni sajtovi u pitanju, bilo da je u pitanju jedan dedicated ili više njih ili da su na cloudu, tendencija je da se database server izdvoji na posebnu instancu koja će služiti isključivo kao server baze podataka. Naravno, ovo nije primenjivo kod share providera s obzirom na to da je u 95% slučajeva server baze podataka na web serveru. I jedna lepa novina sa napretkom WordPressa, WordPress core team je jako puno poradio na kompatibilnosti, tako da WordPress sasvim lepo radi na PHP-u 5.5 i višim verzijama i nema nikakvih problema sa kompatibilnošću sa MySQL 5.6. I to je generalno jedna od najbitnijih stvari ukoliko želite da imate na manjoj količini resursa brži WordPress sajt s obzirom na to da MySQL 5.6 donosi jako puno poboljšanja kad je u pitanju sam storage engine i nudi nove mogućnosti za optimizaciju kada su upiti ka bazi u pitanju. I naravno, s obzirom na to da u slučaju da nemate, kako kažem, posebno tehničko lice koje će se baviti optimizacijom baze, najvažnija stvar koju treba raditi na database serveru je uključiti keširanje upita i pravilno podesiti InnoDB storage. I najbitnija stvar kada su bilo koji sajt u pitanju WordPress tipa, znači bilo da su slabo ili jako posećeni, to je keširanje. Keširanje, kao što je malo prepisano, jedno te isto. To je serviranje već spremljenih podataka posetiocima. Naravno, pitanje je da li keširati i kada. Keširati uvek treba da koristite dostupne mehanizme keširanja. Bilo da vaš sajt ima 500, 5000, 50 ili 100.000 posta dnevno, s obzirom na to da keširanje uvek ubrzava učitavanje vašeg sajta i smanjuje upotrebu resursa. Naravno, kao što sam rekao, znači to poboljšava performanse samog sajta, štedi protok koji korisnici koriste da bi pristupili vašem sajtu, doprinosi boljem iskustvu korisnika s obzirom na to da se web stranice učitavaju brže, a naravno opšte poznato da Google bolje rankira brže sajtove od sporih. Sada, imamo 4 tipa keširanja, to su keširanje sa klijentske strane, statično keširanje, keširanje objekata i keširanje u vezi sa bazom podataka. S obzirom na to da je WordPress jako popularan, postoji mnogo pluginova koji mogu forsirati, to jest leverageovati sva 4 tipa keširanja. I pravilno keširanje na svakom od ta 4 sloja će garantovati maksimalne performanse na tom tipu hostinga, naravno u slučaju da je vaš kod podjednako kvalitetan. Bez obzira na tip i počinu sajta, jako je bitno da koristite bar jedan tip keširanja, očigledno je zašto, jer su oni mogući na svim klasama hostinga.
Znači, bez obzira da li je u pitanju share, da li je VPS, da li ste na cloudu, uvek možete koristiti bar jedan. Trenutno najpopularnije rešenje za caching mehanizme na WordPress sajtovima je V3 Total Cache i to je u suštini all-in-one rešenje koje pokriva sva 4 sloja i funkcioniše na preko 95 hosting providera, bilo da su u pitanju shared, VPS ili cloud. Šta je to client-side keširanje? Kada vaš browser posti neki sajt, on dobije listu svih aseta koje treba da skine na kompjuter. Naravno, svaki browser pri primanju podataka dobije određene headere i ti headeri mu kažu da li je file promenjen ili nije. Dakle, kako potencirati client-side keširanje na WordPress sajtovima? Jako bitna stvar je da koristimo WordPress funkcije za dodavanje CSS i JS fajlova, bilo u header, bilo u footer. Potrebno je da pravilno podesimo expires, last modified i e-tag headere. To su 3 najbitnije headera kada su statički fajlovi u pitanju, jer oni kažu kada ističe validnost već skinutog fajla, kada je posljednji put modifikovan i e-tag je poslednji hash, je poseban hash koji se može koristiti za parcijalan download određenih fajlova, ali ja mislim da je o tome pričano kada je ovi prethodni HTTP2 prezentacije. Naravno, jako bitna stvar kada je client-side keširanje u pitanju je, to jest kada je client-side optimizacija u pitanju je asinhrono učitavanje JavaScripta, kako browser ne bi čekao na JavaScript obradu podataka i u zavisnosti od tipa sajta određeni deo podataka se može čuvati u lokalnom browser storage-u. Naprimjer, ukoliko imate web prodavnicu, informacije o trenutnoj korpi se mogu smestiti u lokalni storage browsera kako se te informacije ne bi ponovo downloadile sa servera, a samim time se štedi upiti ka bazi i tako dalje. Statično keširanje je faktički vezano za client-side keširanje i ono pomaže u čitavanju statičnih fajlova kao što su CSS, JavaScript fajlovi i slike. Ovde, na primjer, Nginx jako dolazi do izražaja, sa obzirom na to da je 2 puta brže od Apache u ovakvim slučajevima. Takođe, u zavisnosti od vašeg scenarija upotrebe i da li ste na cloudu, ako imate neku raslojenu strukturu, možete koristiti Nginx microcache koji će fajlove koji se nalazi na disku smestiti u memoriju i na taj način ih pri zahtevima automatski izbacivati mnogo brže umesto da se oni serviraju sa diska, a naravno možete koristiti Cloudflare s obzirom na to da on ima odličan sistem keširanja statičnih fajlova, a pritom nudi i CDN mogućnosti. Dodatno, u slučaju da koristite neki caching plugin kao što je V3 Total Cache ili WP Super Cache, oni mogu praviti statične HTML stranice koji su već spakovane i na taj način dodatno ubrzati sam sajt. Naravno, iz svih ovih stavki vidi se da statični cache zaista mnogo ubrzava u čitavanju stranice i rasterećenju servera s obzirom na to da se već šalju već spremljeni podaci. Treći tip keširanja je objektno keširanje WordPress objekata i ono je jako zanimljivo sa developerske strane. WP objektni cache postoji sam po sebi bez caching pluginova i on funkcioniše samo tokom trajanja jednog zahteva. Znači vi odete na primjer na telegraf.rs i vidite i krenete da downloadete stranicu, WordPress Object Cache će određene varijable keširati odmah u memoriji samo za taj zahtev. Drugi caching pluginovi mogu poboljšati ceo ovaj sistem tako što će često korišćene objekte kao što su WP query objekti, već spremljene klase, držati u kešu, bilo da je to disk ili memorijski keš. I ovo je jako bitno kad imamo jako dinamične ili kompleksne sajtove. Naprimjer, imate e-commerce sajt koji je baziran na WooCommerce koji prikazuje 250 proizvoda. U slučaju da koristite Object Cache, to će jako ubrzati učitavanje te stranice, ali ukoliko se ne koristi nepravilno u kombinaciji sa ostalim tipovima keširanja, to jest ako se forsira ili njegov životni vek nije podešan kako treba, to može dovesti do neželjenih efekata kao što je na primjer overcaching. Overcaching situacija je situacija kada vi nešto izmenite u backendu, bilo da je to u pitanju tekst, slika, broj postova po stranici, a kada postite stranicu vidite da se ništa nije promenilo.
I naravno, jako lepa stvar kod PHP 5.5 je Zend-Op cache koji je konačno napravljen da radi kako treba, koji u kombinaciji sa persistentnim object keširanjem dovodi do toga da se faktički vaš PHP kod, to je PHP kod samog WordPressa, izvršava mnogo brže na samom serveru, što opet drastično smanjuje iskorišćenje resursa. I finalni tip keširanja, to je zadnji, to je keširanje baze podataka. Da, u suštini u ograničenom okviru možete biti sam svoj DB admin i to na dva načina. WordPress keširanje, to jest keširanje u bazi podataka može funkcionirati na dva načina. Već pomenutim keširanjem samih upita u okviru MySQL-a i keširanjem u okviru WordPress sistema. Na taj način vi već spakovane rezultate koje ste dovukli iz baze čuvate u memoriji i jednostavno baza više ne mora da se pita za određene stranice i određene setove podataka. Pravilno podešeno keširanje u okviru WordPressa zajedno sa optimizovanim MySQL serverom može smanjiti upite ka bazi podataka za više od 80%. Ovaj tip keširanja je najzanimljiviji, on je trenutno podržan kroz preko 30 WordPress pluginova. Trenutno ne bih mogao da vam kažem koristite over ili over, to zaista zavisi od vašeg scenarija upotrebe. I ovaj tip keširanja je preporučen od strane svih vodećih svetskih provajdera kao što su Rackspace, Amazon, OVH ili Bluehost. I finalni deo optimizacije koji ponekad može biti najbitniji, to je sam kod. Opet, svi znamo da WordPress se može koristiti za različite namene, tako da ja vam opet ovde samo dajem generalne smernice. Prva smernica je da je WordPress art i da je njegova pravilna upotreba u stvari jako bitna. Veliki problemi to jest najčešći problemi sa performansama, sa učitavanjem, sa nefunkcionisanjem potiču isključivo iz toga zbog nepravilne upotrebe nativnih WordPress funkcija. I tu je kodeks najbitnija stvar koja se uvek mora poštovati kako biste osigurali i performanse i kompatibilnost kroz različite verzije WordPressa. Treća stvar je KISS princip, to jest Keep it simple and stupid. Jednostavno, nemojte komplikovati stvari, držite ih prostim, jer često je najprostije rešenje najbolje, pogotovo ukoliko su u pitanju jako posjećeni sajtovi. Naravno, nije sve u dodacima. Kod posjećenih sajtova po neki put svaka sekunda može biti jako bitna, tako da ukoliko vam je neka funkcionalnost neophodna, a relativno jednostavno iskodirati, mnogo je bolje iskodirati je od nule, ubaciti kao theme function, nego koristiti dodatak koji je pisao neko drugi. Peti princip je naravno do not repeat yourself, ne ponavljajte se, već sam pričao o tome na prvom meetupu, jednostavno držite vaš kod čistim, koristite već delove koda što češće možete, pogotovo u template failovima i s obzirom na to da je 2015. godina koristite sve alate za automatizaciju i deployment koji su vam na raspolaganju. To su Gulp, Bower, Less, Spa i tako dalje.